Veliki uspeh u domaćem prvenstvu za rukometašice na Ise. Nakon 8 odigranih kola zauzimaju 3. mesto na tabeli. Sada sledi borba za plasman u osminu finala EHF-a. Ovog vikenda očekuje ih meč sa ekipom nemačkog Metzingena. Evropska utakmica biće za njih veliko iskustvo. Kao što svi znamo, nemačka Bundesliga je jedna od najjačih. Naravno, ne idemo tamo da se unapred predamo. Jako smo motivisane, želela bi da prođemo ovo 3. kolo i da sledeće kolo dovedemo Evropu u Niš. Mi smo se spremale prethodne 2 nedelje. Oni igraju jako brzo, imaju jedan dobar tempo koje drže konstantno 60 minuta. Nadam se da ćemo se mi pokazati što bolje, jer mislim da stvarno zaslužujemo i da smo sve to zaslužili, naporno radimo. Trener ističe da neće biti lako jer nemačka ekipa igra savremen i brz rukomet. Sve 6 igračice igraju veoma brzo i pored krila i pivota. Znači, jedna od najboljih igračica je taj srednji bek koji ima dobru saradnju sa pivotom. Na poziciji levog beka imaju kvalitetnog igrača, odnosno 2 kvalitetna igrača, desni bek, znači kompletna jedna ekipa i kažem, bit će izuzetno teško da prođemo ovo kolo, ali naravno mislim da je ovo izuzetno jedno veliko iskustvo za ovu našu, da kažemo sad ekipu, ajde kažemo i mlada ekipa, da vide gde se nalaze u odnosu na svetski rukomet. Meč u subotu igra se od 19 sati, a u nedelju od 16. Metzingen trenutno zauzima 4. poziciju u šampionatu Nemačke.